Svakako da ćemo ovaj period od danas pa do 27. maja do vanredne izborne skupštine Srpske napredne stranke iskoristiti za razgovore sa svima onima koji prepoznaju ovu ideju, koncept kao potencijalno interesantnu. Ne možemo napraviti sad pauzu u razgovorima i komunikaciji, ali da, dobro ste razumeli, do odluke Skupštine stranke neće biti nikakvih i formalno-pravnih aktivnosti i formiranja takvog pokreta, tako da on ostaje u formi ideje, ostaje u formi koncepta razgovora, u krajnjem slučaju i razgovora oko imena samog pokreta. On i dalje nije potpuno definisan u smislu zvaničnog naziva, ali možete već da naslutite šta bi mogla biti suština. Što se tiče budućnosti, ako Skupština SNS-a na kongresu 27. maja potvrdi ili prihvati tu ideju, mogu da kažem da ne isključuje ni jednu ni drugu opciju i da takav pokret, kao nadstranački pokret, kao pokret objedinjenja ili ujedinjenja, bude neko ko učestvuje u izbornim procesima, a može da se zadrži samo u tom kontekstu da je on neko savetodavno telo više političkih činilaca. To je sve stvar dogovora i to jeste tema o kojoj će se razgovarati, ne samo o imenu, ne samo o, da kažem, članicama, članovima ili organizacijama i ljudima koji će se pridružiti tom pokretu, nego naravno i o zadacima, političkim ciljevima istog tog pokreta. Tako da ne mogu vam kažem da je ili-ili u ovom trenutku i vidjet ćemo. To je vrlo, vrlo otvoreno pitanje. Ne mogu da isključim da takav pokret neće biti neko ko će da učestvuje u nekim budućim izborima.